I vi ste mi pravi primjer kao vaš biro za to neko umrežavanje gde ste vi jednostavno strukturirano više vas radi ka nekom višem cilju i možda je pravo vreme da pređemo na najzanimljiviji deo emisije, da pričamo malo o tekingu. Zamolit ću te da povučeš ovaj prvi slajder ka tebi. Evo, ja ću ovaj drugi nadržim. Zelenim da povučem. Evo ga. Da. E, tu smo pripremili neki mali kolaž. Još malo. Da. Samo da. Ovo je mali kolaž da vaših projekata. Ne samo projekata, nego i vaših ostvarenja. Izvedenih. Da, nagrada. Pa ajde da postavimo onako najbanalnije pitanje. Šta je teking i ko ste vi? Pa teking jeste bilo, ali je i mnogo više od toga, da kažem. Prvo, to je jedna družina, da kažem, jer smo mi to doživljavali kao neku svoju kuću. Mi, ova mlada, najstarija generacija, smo od uvek bili u tekingu, od kad smo upisali studije, mi smo kao studenti tu bili u tom prostoru, na neki način u toj firmi, studirali, radili, polagali ispite, družili se, sve to se dešavalo u tom prostoru i na neki način, da kažem, pod tom firmom. Ali to je pre svega bilo druženje, zajedničko izrastanje, ajde u struci, zajednički prolaze kroz studije, a samu firmu je osnovao naš kolega, elektroinženjer, otac jednog od naših tih prijatelja, koji je sad i direktor tekinga, Ivana Kostića. Znači, osnivač je bio Radovan Kostić, ali je teking bio firma koja se bavila pre svega energetikom, to je strujem. Kad smo mi, da kažem, vremenom, eto, izrasli malo, završili fakultet, to jest i pre toga, za vreme studija kad smo krenuli da radimo, više je to prelomna tačka nego sam završetak fakulteta, taj početak je bio pa 99. godine. Ovo što ste i pričali, ove konekcije s ovim birom koji radi ove projekte u Bosilegradu, to tad je sve krenulo? Da, u stvari da i ne. Taj biro je bio stari biro, ali sam pomenuo kolegu Milojkovića koji je tada okupio neku ekipu, možda znate za Garaž grupa Arhitekts, i danas postoji. Mi smo bili deo toga, da kažem, eto, teking je na neki način, mislim, u tom prostoru smo i radili samo tad kao Garaž grup, kasnije smo otišli, ajde, na možda različite strane na neki način, ali smo ostali tu prijatelji. Ali eto, možda je to bio neki prelomni trenutak 99. 2000. kada smo krenuli u praksu. I to je bila treća godina studija, znači mi smo još kao studenti sa njim, taj kolega Ivan Kostić i ja, on kao najstariji kolega, znači Aleksandar Milojković, Đorđe Kitić, naš prijatelj koji je sad u Alternu, znači iz te ekipe je proizašlo više nekih aktivnih i uspešnih biro u ovom trenutku, i koleginica Branislava Stojković, ona mi je sada i koleginica na katedri na fakultetu, vanredni profesor. Krenuli smo u sve to, radili nekoliko godina zajedno u tom prostoru. Umeđu vremena smo mi, da kažem, završili fakultete, krenuli eto, da radimo malo više i samostalno, konkretno Ivan i ja, priključio se i kolega Milan Tanić, pa Miljan Ignjatović. Znači jedna ekipa sa naše generacije na fakultetu, koja je formirala taj arhitektonski deo tekingera. Ovdje to ovde piše teking arhitekture. Jer je teking opet malo šira priča. Mešovita firma. Da, mešovita. Pokrenuli smo tako zajedno svu tu priču, onda je nakon toga vremenom su se pristupali su novi ljudi, ali neki retki su otišli, brojni su došli, sad nas ima dosta više. Nisu se smenjivale generacije, to je loša reč, nego se širila ekipa i dodavale se generacije. Vi ste zapravo rasli u staking. Kažem rasli, mislim na arhitektonski rast. Formiranje, pa da, pa i ovaj. Staking je rasu sa nama, da. Mislim, sad ima dosta ljudi, ali eto, to je najstariji kolega nam je moj mentor, sad tu isto prisutan, Goran Jovanović sa fakulteta, on je sad u penziji, ali je aktivan, radi sa nama. Znači idemo od 50 i nekog godišta do 90 i nekog.
Pa otprilike dva skoro do 2000-itog. To je Nemanja jedan od najmlađih. Pa da. Pa on je stvari ova treća generacija. Da, ja i gledam kroz generacije, mada evo konkretno Goran, on mi je van tih generacija, on je neka četvrta ta. Da. A konkretno je to neka moja generacija. Imamo kolegu Voju Nikolića, on je 87. godište, imamo tu neku generaciju kao vrlo bitnu i to je kod nas na našem fakultetu bila vrlo jaka generacija, jedna ekipa ljudi koja je razvila nekoliko vrlo uspešnih i aktivnih biroa u Nišu. Onda su došli 90. i neka godišta, eto, da kažem, generaciju koju Nemanja pripada. E sad nadalje vidjet ćemo dok li ćemo da idemo, ali se stalno širimo. Mada i to pitanje dok li se treba širiti. Ali kažem, više to nije ni biznis, nije firma, ne radi se, nismo, da kažem, ono, profesionalno usmerena firma, nego smo... Kao neka porodica. Da. Na neki način, da. Da, nedavno sam bio na Gradinom, ovom meetupu, o kuća godine. Što je bila, da, Đorđe Kitić je tad bio. Đorđe Kitić je tad bio i iskreno od svih nekih predavanja koje su tu bila, sve su bila dobra, ali Đorđe Kitić je i meni i koleginici koja je sedela sa desne strane, drugarici našoj, bio najzanimljiviji sa svojim anegdotama i sa, u stvari, kako posmatra arhitekturu, da je arhitektura emocija i da žive u toj kući zajedno i da spavaju i da kaže, ja kada, šta ću kada, ne znam, nekako imam neki problem tu, ja prespam 2-3 dana budem u birovu, uopšte nemam radno vreme. Ja sam se poistovetio sa time skroz i nekako sad nisam znao da ste svi zajedno krenuli manje više sa tih par 3-4 generacije gore dole. Ja dačem imam utisak nekako, to je moj lični stav, moram se ogradim oko toga, da arhitektura u Nišu je na nekom kvalitativnom nivou, trenutno na najvišem nivou u našoj državi. To je opet ja subjektivno posmatram, nekako gledam, bio sam u Beogradu, bio sam u Novom Sadu, sam sad trenutno, nema puno megalomanskih projekata, promišljeni su projekti, ako su i veći, opet su promišljeni, stanovanje pogotovo rezidencijalnih kuća na vrlo visokom nivou, eto, to je nekako ako pohvala za sve vas arhitekti iz Niša koje... Pa s obzirom na to koliko u Nišu, da kažem, nema para i kakvo je tržište, možda si upravo. Da. I to se... prate mlađi, da mlađi arhitekti. Skoro svi mlađi arhitekti kažu kako u Nišu dobra arhitektura, rezidencija, kako je kuća ovog biroa iz Niša, jednog, drugog, trećeg. Znači, tu ima jedno 5-6, možda i 7 biroa koji su, sad ne znam, možda grešim, možda ima 3-4, ali ta 3-4 su vrhunska. Ma ima i više. To je utjecaj škole, definitivno. Onda znači, podržavamo u Nišu fakultet zdušno. Jer to je opet, većina tih biroa je neka generacija ta naša osnovala, pa se onda eto i širi. Naravno ima izuzetak, ali većina je potekla od tog početka fakulteta. Dok smo završili fakultete, sazreli i sad je taj glavni period, da kažemo, tog nekog razvoja arhitekture u toj generaciji. Mislim, ajde, ja sam pomenuo Đorleta zato što smo zajedno počeli kao garaž grup, ali ima tu i takako drugih biroa. Mislim, kad pominješ kuće i stambenu arhitekturu, Kontra studio je poprilično stvari uradio u Nišu dobrih i da kažem, dosta su i oni svoju arhitekturu i promovisili, dosta ljudi zna za njih i van Niša, imaju takako kvalitet, imate starije biroje poput Buđevca koji da. I dalje funkcionišu. To su više generacije ovako, da. Manje više. Pa, je li tako? Jeste, sad je znači tu i smena generacija, ajde, ne smena, nego opet spajanje generacija. Pa i otac je još aktivan, tako da kažem. Da. Smena je loš izraz. Imamo KAPA projekt koji nije baš proizašao, možda iz niške škole, jer su oni opet došli iz Beograda. Mislim, ne došli, nišlije su, ali su obrazovanje beogradsko, da. I ajde, ne bih sada na Bremer, mogu da ispustim nekog. Da.
da ne bi bilo ljutnje, ali imate dosta nekih manjih biroa sad koji su i tekako kvalitetni. Da, i vizualizatorskih studija isto ima, ima par, par ima i tekako. CGI studija koji su isto vrhunski, ovaj, koji idu iz, koji rade u nišu outsource. Tako je, tako. Pa to ovako, je element koji je Nemanja pominjao, gde je taj, gde je naš fakultet u velikoj meri usmeren na to, i imali smo dosta ljudi koji su, koji to rade na vrhunskom nivou, koji su osnovali. Mislim, našli su svoju nišu u tome, ne u projektovanju, nego u tome, što je legitimno, okej. Okay. Pa to je možda ova vojna generacija, odnosno to 87. i to 88. Da. Godište, tada kreće možda svakako i razvoj računara, bilo je to pristupačnije, pa se tu pojavilo par biroa, sigurno ima od 3 do 4 biroa koji stvarno vrhunski rade, se bave tom granom industrije kod nas. Pa dobro, opet i tržište je ograničeno poprilično, tako da, da kažem, neko se našao u projektovanju, neko se našao u tome, opet to je itekako kreativna grana industrije, što kažeš, a opet vrlo često kod nas donosi veće prihode od samog projektovanja. Manje obaveze, veće prihode. Da, da. Ja sam baš nedavno bio u Nišu i kad sam posjetio vaš biro, to mi je prvi neki utisak, to sam i vama prenao, da je ta izražena baš ta niška škola arhitekture, ne samo u tim nekim starim klasičnim rezidencijalnim objektima, već upravo u savremenoj arhitekturi, gde ste uspjeli da dovedete tu neku srednju gradnju, ako bi mogu tako da navedem, znači ne premium, nego neku srednji nivo gradnje, na neki vrhunski vizualni nivo, da dobije neki svoj vizualni identitet sa nekim malim foricama. I to je ono upravo što sam primetio, da su fasade razrađene, znači se neko bavio tim fasadama, da to nisu samo proizašle neke tipologije iz osnove. Tako da, eto, to je jedna pohvala za Niš i nadam se da će da se razvija dalje u tom pravcu. Nadamo se da će takav projektantski pristup da zahvati i drugi deo Srbije. Da.